I ćao ljudi, ja sam Ančićka i dobrodošli na novi video na mom kanalu. Danas je vikend i to znači Weekend Gaming epizoda. Ovako, držala sam live na TikToku i pitala sam vas šta bi želeli da igram u Robloxu. Naravno, dosta vas mi je predlagalo Adopt Me. Tako da, kao što vidite, ljudi su me našli i to u većem broju nego ikada. Znači, gledajte koliku porodicu mi imamo. Ovo je totalni haos, znači ja ne znam koliki je maksimum, znači koliko ljudi može da stane u ovu našu porodicu, ali pogledajte znači koliko nas ima, koje su mi stvari dali, znači neko mi je komotno dao motor koji je jako rare i ja bukvalno ne znam, znači hvala ti. Isključila sam sada tradovanje pošto snimam klip, a i stvarno želim i ja nešto da skupim, neću baš da mi svi sve daju. Uglavnom, ovo je sada jedno vozilo koje imam i dobila sam kao šta znam, točak na ovom, od bicikla. To mi se jako dopalo. I šta imamo još? Ovo je hrana, tu neka pizza, šta imam od stvarčica. Da, neko mi je također poklonio ovaj mač i to je u suštini to. Trebalo bi da skupljam pare, znači pitala sam vas opet znači šta kako i generalno skontala sam da je fora u ovoj igrici da ti skupljaš pare, da kupuješ ljubimce i kad kupuješ ljubimce ti onda, možeš da se menjaš, bukvalno ko ono s ličicama kad se ljudi menjaju. Tako da, ja ću sad otići da vidim, neko me je zgazio, hvala. Uglavnom, otići ću sada da vidim gde ja mogu da kupim novog ljubimca. Ovo su igračkice, to nam ne treba. Također usmrdela sam se, ignorišite sve to, kao što vidite ovdje da sam i bolesna i šta već ne. Neko mi je također rekao da ja mislim da mogu da kupim jabuku i kad tu jabuku pojedem ili nađem, valjda nikad ne mogu više da se razbolim, to ću morati da odradim jednom. Nursery, valjda ovdje možemo da uzmemo nekog ljubimca. Ako se ne varam, tako je, dobro je, zapamtila sam znači od prošlog puta. Tako da vidimo koliko ovi koštuju. Ovi su 350, a imamo 800. Tako da ajmo da vidimo, dobro, ne zanimaš me šta imaš da mi kažeš, htjela sam ovdje da, inače sviđa mi se glava ovog lika. Kupi ljubimce za 600, da li ima baš za 800 negde? Bilo bi super da ima. Ovo je skupo, ovo je skuplji, ovaj nemam. Nemam pare za ovog. Ne znam da li ima baš za 800 ili ovo je od 600, verovatno najskuplji, koliko je ovo? Ovo je najskuplji, 750. Znači, evo ga ljudi, kupila sam ovo jaje i sad ćemo da se brinemo o njemu. Znači, ovo je neko jaje koje sam ja mogla da kupim, koštalo je 750 ovih novčića. I da li možemo ga hranimo? Možemo. Sad ću mu dati da jede ovaj sendvič. Ne znam šta može iskreno da se izlegne odavde, ali ajde baš ćemo da saznamo. Stvarno nemam pojma, bukvalno i predstavu generalno kako funkcioniše ovo. Da li je on gladan? Da li se puni ono? Evo, malo se napunilo, znači još malo pa će da se izlegne. Otići ću da se izlečim. Jako me nervira što mi stoji taj plusić iznad kao da sam bolesna. Tako da idem sada da se izlečim kod medicinske sestre. Da vidimo. Ok, evo ga. Lepo što me vidiš opet, bukvalno nije lepo što me vidiš jer znači da ti želiš da ja budem bolesna i da dolazim kod tebe da bi me ti lečila, to je jako loše. Ali dobro, svakako sam sada zdrava i mogu parice da skupljam tako što ću da odradim ove stvarčice koje bi trebala koje su za moju higijenu i šta već ne. Uzet ću ovaj motor i idemo do moje kuće. Ja mislim da je moja kuća vamo negde. Blokirali su mi ljudi opet put, mnogo je stvarno njih došlo. Znači, bukvalno sam samo na live-u rekla, ljudi, ukoliko budete željeli dođite, okačila sam sad story, ali više ljudi, mislim, došlo sa live-a. Tako da, eto, tu ko je, bukvalno, evo, kao što vidite, dole se svi maltene teleportuju do mene, znači, ima vas mnogo. Da vidimo, gde ćemo, znači, idemo do moja kuće da se ja okupam, istuširam, da vidimo taman da li i ovo naše jajce ovde, naše jajce hoće, da se kupa ili šta već treba da odradi, da bi se izleglo. Kapiram da možda možemo da dobijemo nekog rare peta. Ok, neko mi je ušao u kuću bez da sam ja znala, iskreno fenomenalno.
Sad ću da odspavam. Zašto me svi gledaju dok spavam? Jako mi je neprijatno. Ali bukvalno da, znači evo svi me ovdje gledaju dok spavam. Spavaj bre dok ti smrt probija kosti. Juu, brate, da li ti majka gleda šta pišeš? Znači ljudi, baš mi pišite u komentarima da li vama, koliko ste mlađi, od 16, da li baš proveravaju šta pišete na društvenim mrežama, jer mislim da bi trebalo da ne bi pisali ovako k gluposti, majke mi moje. Ali da, okej, spavala sam, ali šta? Još mi se spava, jao bože, evo ga. Znači 1% je ostao da se ja naspavam, fenomenalno. Da li mogu da se istuširam? Mislim da se neko tušira, svi su mi preplavili kupatilo i ja sad ne mogu da se istuširam. Hvala narode. Mislim da ću morati onda da provalim kod nekog drugog u kuću da se istuširam, pošto jel te, kao što vidite, ovde narod ušao kao nenormalan kod mene u kuću. Ajde da vidimo da li možemo možda ovde ući. Ne, ljudi normalno zaključavaju vrata, samo sam ja debil koji ih otključa. Ali uglavnom da, evo ušli smo u ovu kućicu, istuširat ćemo se kod nekog, nemam pojma ko je, ali svakako hvala ti. Znači evo ja, koliko imamo posto, sad ćemo da vidimo da li je ostalo još malo, kapiram da je. Okej, da, evo već sam čista i sad ćemo da vidimo da stavimo i našeg malog jajceta. Mislim da i on treba. Da, evo ga, tušira se. You're dirty, go take a shower at home. Ne, nije naglašeno u kojoj kući, ali nema veze, ušli smo u nečiju kuću, tako da odlično. Piše da sam žedna i da bi trebala nešto da popijem. Pazi sad kad me neko zaključao. Ne, dobro je, ja rekao sad kad me zaključao da ne mogu da izađem, pa to bi bilo genijalno stvarno. Da uzmemo ovaj naš točkić ovde, da se vozikamo njim. Ovaj točkić mi se iskreno više sviđa od motora, brate, ne znam, nekako mi je praktičniji, mogu sebe da vidim. Ovako kad mi dođu, znači ja koje vozim i šta već ne, totalni haos ispadne. Okej, kapiram da ovde mogu da pijem. Možda ovo kafić ili je pizzerija? Ovde nikad nisam bila. Ju, šta je ovo? Tame will be with honey. Queen bee, 1 in 40, king bee. Ovde nikad nisam bila. Ja imam pčelicu i neko mi je tražio da mu dam pčelu, jer pčela rare. Baš mi pišite da li je pčelica rare. Nemam pojma. Inače imam također još jedno jaje ovdje, to nisam znala. Ali uglavnom da. Vidi, dobila sam i ovog Bandicoot. Ne znam bukvalno kako to na srpskom da prevedem, ubit ćete me. Ali da. Imam ovdje ovo jajce i ja treba da pijem nešto, ali ja ovdje mogu da pijem. Trebalo bi da mogu, verovatno. Šta je ovo ovdje? I onda se bacim u vodu, znači da počinem suicid, majke mi. Čekajte. Okej, kapiram da je ovdje. Kupi kafu, kupi čaj. Naravno čaj, bukvalno, zašto me to pita? Kupit ću 20 čajeva. Okej, sad valjda neću biti više žedna. Tako da, polako, ali sigurno, eto, više nisam žedna. Ja bar mislim. Još malo je ostalo, eto ga, taman, bukvalno još ova jedna. Odlično, dobro da sam kupila više ovih šoljica. Pool party, ajmo da idemo negde na neku žurku, vidim da treba i ovo naše jaje da ide tamo. Kapiram da ću snimati epizodu dok se ne izlegne, jer baš me zanima šta će da ispadne. Da vidimo, ovo su neke igračkice koje imam. Dobila sam ovaj umbrella kao kišobran. Vehikal. Idemo vamo na žuraju. Sad ćemo da se vozikamo ovdje opet. Inače, ova banana je meni genijalna. Znači, ovo mislim da su neka kola, mnogo mi se dopadaju. Idemo, pool party. Ko je ovo bug? WTF, bukvalno sam se vozila sa ovim control. Šta? Da, bukvalno mogu da se vozim s ovim točkom u bazenu. Bože, šta je ovo? Koja bakčina, stvarno. Ali uglavnom da... Treba da se ovdje kupam, da se zajedam sa prijateljima, evo tu je narod koji je opstao, koji me prati.
Uglavnom, bilo je mnogo više ljudi, bukvalno još i pre nego što sam krenula da snimam epizodu, znači baš je dosta vas došlo. I ono, ne znam, evo koliko nas je, da, znači gledajte ljudi koliko nas ima u porodici, mogu sve da ih pratim, ja mislim. Ali, dobro, ovdje smo, evo, koliko nam je ostalo? Još 20%. Čekajte da vidim ovdje da li mogu da se bacim nekako, da se spustim niz ovaj tobogan. Evo ga. Koliko me ovo odnese, čoveče. A bila bi super da ovdje postoji nešto skriveno iza vodopada. To obično ima u igricama, ono, i ne znam, kao serijama, filmovima. I da, to što kažem, i ostalim nekim igricama, tipa, onako nalazi se neko gusarsko blago iza nekog vodopada ili šta je. To bi bilo onako baš zanimljivo. Jao, šta je ovo? Ovo je pingvin, je li on sa mnom u porodici? Koliko sladak avatar, brate! Znači, ovaj Bobby, znači, presladak je, bukvalno, dala bi ti nešto da imam, ono, neki duplikat. Ali preslatko je. Inače, da, ljudi, pišite mi da li mogu da imam tipa duplikate stvari, znači, da li mogu kao, ne znam, da imam, lupam 2 mačke i da dam neko mačku. Ono, kad budem baš imala duplikate, ono, to ću da vam dajem. Neko pita, ovo Ančićka, da, ja sam. Baš sam okačila na storiju, eto, ako budete htjeli da igramo zajedno, da igramo. Tako da, gladni smo, znači idemo sada da jedemo i kapiram da ću tu verovatno možda i završiti epizodu, da ne treba baš pola sata maltene. Mada dobro nije, mislim da je nekih 10 minuta sada. Ali kapiram da je to nekako ono pažnja koju možete, jel te, da izgurate. Sve što je, ne znam, 20 minuta ja ne mogu da gledam, sem ako nije tipa neki drama ili šta već, ono, channel. Ne, zašto me pomerilo? Čekajte, ovo je ovaj moj točkić. Idemo da jedemo. Ja zapravo mislim da imam već hrane. Da, imam i limunadu i picu. Čekajte, ajde da jedemo. Evo, ješću ovdje ispred zapravo, da ne moram da ulazim unutra. Inače, mislim da nam je pao mrak. Ovdje sad sebe hranim. I s ovim ćemo da nahranimo naše malo jaje. Samo da vidimo gde je, bukvalno se zagubilo. Pet, ne pet. Evo ga, tu si, desi, ne vidim ga. Evo ga, feed. Evo, sad ćemo da mu damo da pojede picu. Neko kaže, napravila si meetup to adopt me. Pa, znate kako, pošto dosta vas me stalno pita da napravim neki meetup negde u nekom gradu, nažalost ne mogu da pravim zbog korone, ali eto, ako ništa drugo, makar da blame ovde na adopt me. Mada stvarno mi nije bilo, znate, kao da sam očekivala ovoliko ljudi, bukvalno prošli put sam samo s jednom osobom igrala, a sad je baš dosta došla. Tako da to mi je iskreno drago, eto, da vam se dopada. Baš mi pišite u komentarima hoćete još da igram Adopt Me, ovako, eto, da skupljam ljubimce ili šta već. Treba da spavam. Sad ćemo da idemo da spavamo. Čekajte, gde mi je... What? Zašto piše da treba da idem na nebo, vrate? On bukvalno želi da se ja obesim i kao, ne znam, da odem da spavam tamo s anđelima, bukvalno. Kao, bug? Šta je ovo? What the heck? Brate, zagličovala sam Adopt Me, znači, ladno, onaj portal se skroz zagličao. Milutin za Ančićku, jao, što je ovo slatko. Preslatko, sad ću da mu napišem. Bože, vidite što je neko napravio Milutina, čekajte, ali ja imam već kao svog Milutina. Privezak, čekajte, evo ga Milutin ovde, znači bukvalno 2 Milutina, koliko genijalno, brate, ne znam kako je dobio ovog pacova, baš super. Inače, ljudi, ja mislim da ću ovde završiti epizodu, još malo ću da se družim sa vama, eto, na serveru, ne znam ko će me gde odvesti, bukvalno, ali da, u suštini mislim ovde da završavam, to bi bilo to, verovatno sutra onda izlazi epizoda da ćemo videti u šta se ovo jaje izleglo, jer eto, baš me onako zanima, a kapiram i vas, da mene eto da skupim para, možda kupim još neko jaje, pa eto do sledećeg vikenda da vidimo šta će to jaje biti, ali eto, to bi bilo to, ljudi, što se tiče ove epizode, neko mi je zaklonio pogled, ali eto, nadam se ste uživali, zapratite me na Instagramu Ančićka_, ukoliko hoćete da igram još ovoga i eto još snimam za YouTube, nađite me na TikToku isto Ančićka, subscribeujte se ljudi još malo, idemo do 20.000 subscribera, bukvalno ne mogu da verujem, tako da eto, to bi bilo to stvarno što se tiče ove epizode i ćao!